وبعدين يراضي شي مش بس كنت من الباكوش هون بفوت طهبين وكل كوبس Dobro, ja sam budem nervozno što nisam istrgao leđa, što nisam ga dotim po leđa kruži. Ajde mi dižeš, samo teđi umo. Ti vrati dižeš. Ajde, vrati. Ne mogu da se vratim. Dobro. Okej. Okay. Ne moraš. Ne spiš. I se na tebe druži. Ne možeš da boliš ono, vidite. Nemoj. Daj bre čovjek. Ne, ma skloni se jebote. Beži od mene, skloni se. Skloni se od mene, sad ozbiljno ti kažem, znači ne zajebam se. Skloni se od mene. Brate, znači skloni se, kad ti kažem. Uzet ću u štaku, bre, uzet ću u štaku, brate, razvalit ću te. Beži, brate, znači, znaš što ovo liči, brate? Znaš što liči ovo? Da batalit. Hoćeš ti da batališ? Da batalit, brate. Da batalit. Hoćeš ti da batalit? Hoćeš da batalit? Leži tu, leži tu. Neću, brate. Leži tu. Alo, tata. Leži tu. Nemoj sad da odem, brate, da ne dođem. Ajde odi. Pa ajde. Ajde odi. Pa ajde. Ajde. Ajde kreni. Ajde. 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 Pa pomeri se. Pa neću sumjerim, ajde kreni. Skloni se. Ajde. Pa brate, veruj mi, otkinuš ti glavu. Ajde, otkinu mi glavu. Ajde. Živim u kući. Ajde u kući. Ajde, pa posle sam odem. Pa sam ti ovdje vodonoša. Skloni se. Samo me daješ zadatke, aj pomeri se. Batali, možda pa hoćem pomogati, ti nećeš, ja bi tebi pomogao. Znam, a nemoj mi to naređivačkim tonom, tim kao da sam ti ja, brate, čistačica. Pa nije vam je krivo, nećeš da mi dođeš, da mi umažeš leđa ništa duže, kako bi rašao. Šta neću, brate, rekla sam ti kad završi, nemoj stojim ja pored tebe, ti, brate. Nisi mi ni tušno mazao leđa. Briješ, brado, tu ne zna kad će... Pa šta mi pitaš? Što ne pitaš? Aj, molite, skloni se, aj, stvarno, ozmijete kaj posveđaćemo se. A pa ajde smo svađali. Hoće se posveđati? Ajde, kad si tako bezobrazni cijeli dan pre mene. Ja bezobrazni. Ti cijeli dan pre mene. Što se posvađamo? Ajde. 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 Ajde, kad smo ne rakli. Neću se maknem. Ajde. Neću. Hoćeš. Neću. Neću. Hoćeš. E, neću. Maknem. A, jebili! E, neću. Pa tali to, ali pa tali kad ti fino kažem, brat. Šta se seljačiš, brat? Sada kad budem ustala, znaš kada ću se vratiti? Ajde. Nikada.
Boli me to, majunčino. Ja možeš ti s nekim drugim da se zagulja? Ostavi me! Nikola, brate, pusti me! Brate, nemam žića za ovo. Skloni se, jebote! Aj, pomeri se, sve je opet ko po starom i to je to. Ovi patalić, i ti kurac, brate, ovi da počnem opet, što je? Što je? Što je? Mahni mi tu ruku, aj ne seljači se, brate. Aj ne seljači se. Aj ne seljači se, cijeli dan sereš danas, a leže tu i ne seri. Ti sereš. Leže tu i ne seri. Aha. Hoćeš da ti otpivam? Leže tu i ne seri. Hoćeš da ti otpivam, mišće? Neću. No što ćeš? Idem. Gdje ideš? Gdje ideš? Ne idem napolje. Se vratim? Ne. Zašto? Što? Se vratim za ovo. Se vratim? Zbog ovog da se vratim. Vrati se kad kino pođe. Ne. Rekli smo nešto i opet je isto. Vrati se, brate, kad ti fino kažem. Ne, ne. Da bi ti fino sad. Maš. Samo ti ne vidio. Već je opet po istom. Lagano, sad, ne, nećemo po istom. Vidiš kad si nerviran. Šta će bude? Rad, šta, šta pretiš, ajde. Šta pretiš? Šta pretiš? Šta pretiš, brate, više? Šta pretiš ti? Šta, hoćeš da mi pukne film meni? Hoćeš? Meni da pukne. Hoćeš da mi pukne? E si opet počeo po starom, o čemu je reći? Čemu starom, da mi namažeš leđe ili nećeš, brate? Hoćeš da me tu malerišeš ili šta? Kako je ponašanje to? Kako je to ponašanje? Dobro, aj izađi napolje. Naravno ću da izađem napolje. Aj izađi napolje. Naravno da hoću. Ajde izađi. Ti daj mi žice, nećeš da me namažeš, jel? Jeli? Jeli? Ništa pitan. Tako je, a? Tako. Više samo te. Ajde, pogodi me. Ajde, da se ne pomiraš. Ajde. Čekaj, da se ne strefi svojim glavom. Uzme nešto lakše i stavi. Pa, nema da se pomiraš, brad. Stavi glavu. Svog glavu ako postavi. I piču kod jedu. Mafijaš, ono bateriju. Ne znam kada sam otečao to, pa ba. Jes, jes. Ti znaš ako me sljedeći put budeš udario, to je to. Ko te udario? Ja te nikad udario u životu nisam. Nikad, nikad te udario nisam u to priču. Ma dobro, brate, mogu ja da kažem da imam utoku, nikad te upucala nisam. Nisam te udario nikad? Zamisli da te upucam ja, brate, u stomak. Ne, to ne treba, ja te nabodnem tebi grom. Bodeš me u kurcu, brate. Si ono, bravo. Vidje, još imam u lijevu nogu, u desnom zgipcu mi je četvrđa. Ja mislim da mi treba da raskinem. Mislim, ovo je sve isti kurac. Ne, pravo se. A? Pravo se. Ćeš da raskinemo, onako s porazom? Neću, da raskineš. A razmišlja. Pa da, to je miši. Samo ti razmišlja.
Razmislit ću ja, za ono što se dogovarao. Za šta? Za našto ide. Za šta? Za naš otkaz. Pa ti ne poštoješ dogovor. Pa dobro, za razmislit ću ja, za ono što... Opet si krenuo. Za koje? Ili ću mi ja te otkaze. Pa ne moraš. I ne moramo još da budemo zajedno. Pa da. S ovim ponašanjem... Sve isto koji pre. Dobro. Šta ne gledaš tako? Ne, ozbiljno ti kažem. Ne zajebam se. Ajde za kunis. Majke mi. Ajde za kunis. Pa. Ajde za kunis. Što? Da si ozbiljno, ajde. Ozbiljno se. Ozbiljno, ajde za kunis. Pa kunim se. Ušto se kuniš? Ušao. Ne, ozbiljno sam, ozbiljno ti kažem. Ajde za kunis. Ne, ovo će opet po istom dobu. Ajde za kunis. Po starom će. Ajde za kunis. Kunim se. Ušto se kuniš? Sve. Eto koliko ti mene voliš. Grep. Kako ti budemo, da? Kako ti kada ti je lažao, da ti treba raditi? Ne, ako neću da bude sve, ja ne znam, mi smo pričali. Pa i sebe isto volim, izvini. Ne, pa dobro. Volio bi da idem tako prema nekom drugom, da se ponašaš. Ja sam tebi ostavit, pa si ti prešao. I ja sam tebi prešao preko svačega. Brate, ja neću ovo dva dana smo zajedno, pa onda razmišljam, pa onda... Pa ja neću dva dana! Ja treba glavu plomiti, jel? To me se radi. Šta se to radi? Ja neću dva dana zajedno i opet ovo. Šta opet ovo? Ovo, na šta na što ovo liči? Šta se ti radio? Šta se ti radio? Ja nisam navikla tako. Šta se ti radio? Pa ovo, s organom i to. Ja želim samo ti izigraj, s jednom nožu ti radi, nožu sada pa ćeš više. Šta? Samo ti odradi, možeš se opet odradi, pa ćeš da vidiš. Već si počeo, ćeš da se gađaš ovo, ono ja to neću. Da. Tako da, I'm sorry. Neću budem tako s tobom, kraj. Dobro. Razmisli malo. Neću, razmišljaj ništa više. Ne moraš. Ne budu da li razmišljaš, tebe ostavi. Ajde, ostavim. Si guo meni tako. Mesto ispada samo moć druži. Ti jasno? Ovo sad nije žalo. Hoćeš sebe reći, nećeš sebe reći, brate. Ovo nije žalo. Ovo se poravi, nemoj mi pomenjati više, to nije dobro, ćemo stvarno zlušati. Pa pomenjam ti, brate, zato što ja sam ti rekao, ako bude sve opet isto. Ovo taj druže. Obozni me možeš, obozni me možeš, držu. Ne si. Tebi toliko dosta od noći, brate. A? Ja? Šta? Tebi toliko dosta od noći, pa ne znam što ćeš sa mnom sedaš. Može, nemoj zbrati, brate. Toliko dosta. A? Ja? Ti se sa mnom svađaš i neću više, brate, neke stvari tolerišim. Šta neće? Šta sam uradio, brate? Šta sam uradio? Evo, taj način razgovara i to, puni toga kurac. Šta sam uradio? Pitam te šta sam uradio. Pa eto, znaš ti. Šta sam uradio? Eto to, dranje, mafijanje... Koje mafijanje, brate? Neću sad to rešim, brate. Ćemo oko dva dana pričam, oko dva onako, a? Pa tako si ti rekao da će se promeni, nije se promenio. Šta se nije promenio? Kako to, brate? Ajde, ništa ti ne valja, aj ću ti jebote više. Eto više. A pa ću ti, brate, sereš, brate. Nećeš sa mnom tako pričati. Dobro. Važi, igra zvoji krevete sam. Hoću. Ajde, važi, idu razdvoji krevete. Samo nema praviš se neke scene. Važi, razdvoji krevete samo, ajde. Hoću. Ajde. Hoću. Ajde.
ponašaš. Kako se ti ponašaš? Hoćeš neću, mam... Druže, kako se ponašaš? Ali ja tebe govorim, malo ću neću. Kako se ti ponašaš? Zato što kršiš dogovor. Što sam ja uradio? Jesam to psovao možda? Da. Kada si to psovao? Danas. Kad? Debil ko ovo ono isto. Kad sam ti rekao to? Šta kad si mi rekao? Ja nemam se praviš muto, breti. Kad sam ti to rekao? Kad Kretenčino. I ostalo. Kad sam ti rekao Ako to? Nećeš da pričaš sa mnom. Kad sam ti rekao to? Danas. Kad danas? Ovdje u krevetu. Što si mi uradio? Pa ništa ti nisam uradio. Evo ti umisliš da ti sam ti nešto uradio. Što si mi uradio bilo? Ne znam, nisam ti donao vodu, verovatno. Eto. Idem. Gdje ideš? Da razdajem krevet. Čekaj ko mene, ne? Neću. Ajde, dođi ko mene malo, nema si govno, brate. Makni tu jako što. Čekaj, sam ti si onaj, jedno došlo na 2 minuta, htjela sam normalno obećano. Htjela samo mi donesi još to, kao da me zagrliš i da se vratiš. Jel, evo ti, brate, ako ti se toliko hoće, di sa njim, idi šedi, brate. Samo mi zatvori ta vrat i izađi napolje, ajde. Se toliko ide s drugima, brate, ajde. Ajde, brate. Ajde, kaj je to fora. Samo ti nastavi da priča, ajde nastavi da priča. Ne, u tome je fora. S kim da sedim? U tome je fora. Nisi ti mi došao ovdje ko krevet? Jesam, brate, sam došao ovdje, tako se ponašaš, brate. Boli me kurac, bre. Ozbiljno ti kažem, brate, neću ovo tolerišem. Ne možeš da se držiš dogovora, boli me kurčina, brate. Što sam ti uradio, ajde sam. Ma šta, što si mi uradio? Ti mene isto provociraš sa svim svojim delima i rečima i to je to. Šta nije jasno, brate, više. Baš. Eto, šta je ovo? Sad ću sednem i to je to. Ajde, ti malo spavaj. Gdje ste imali šimponi najbrije? Tvoj garderober. Gdje je moj garderober? U tvoj garderober. Nisam složila majicu, sam ti stavila prlja veš. Molim? Nisam još složila majicu, sam ti stavila prlja veš, ne mogu stvarno da postinem. Pa dobro, brate, pita, ja samo mogu da znam, brate. A? Ili problem? Složit ću. Su si tortu pojela, ne mogu vjerujem. Složit ću. A stvarno ne znam da ovo može da funkcioniše, vidim da će sve da bude po starom. Šta će bude po starom? Sve. Ja rekao što neću, brate, ovdje. Sve. Ja što kad budem sljedeći put kreće, a brate, diskvalifikovat ću se, brate, ti što ćeš raditi? Pa evo, vidim da nećeš. Pa neću, ja ništa ne radim, vjerujem, ako budem krenuo kraj, diskvalifikacija odmah. Ne, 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 vidim kako nećeš. Neću, ništa nisu radio, budem li krenuo sljedeći put kraj će mi. Nema posle nazad, vjerujem. Molim? Posle nazad nema, rekao, vjerujem. A nije... Ti se spavaš malo? Neću spavati. Kako se nazvala? Hoćeš da spavaš malo? Neću spavati. Što? Ne spavam se. Odspavaj malo? Neću. Što? Što bi spavao? Dok ti izađeš napolje, ovo? A? Što je to? Nikola, ja ti ozbiljno kažem, ja neću po starom ošte. Šta nećeš, brate? Šta nećeš? Tako ponašaš. Šta je bilo sad? To tvoje, brate. Šta? Šta? Pa ono. Ko je? On malo prije, šta spriješ muta? Šta sam ti uradio, brate? Igra sam malo s tobom, šta? Šta je problem? Cepalaš se ti to sa mnom, brate. Se zebaš ti to? Tako misliš da udeš sa mnom, jel? A ti mi sa mnom misliš? Pa nećeš sigurno, jer... Nećeš ni ti isto. Pa, no. Baš. Da si mi iz oka ispao, bre, druže. Šta stripuješ ti, brate? Šta stripuješ ti, brate? Si princeza neka, jel? Ako ne mogu malo se šalim s tobom, sigram, brate, onda ne treba da budemo zajedno. Eto. Pa eto, brate, ako ti ovo smeta, stvarno što si igram s tobom, ono što se šalim. Idi nađi neku drugu, pa si...